Vi ste već dolazeći ovde do kancelarije imali priliku da vidite da hodnik kojim ste prošli već ima znači otpalog matera i tako dalje. To su svakako uradili majstori, znači radi se renoviranje ovog hodnika. Nadamo se da ćemo uspeti dve kancelarije u domu da završimo, onako da budu savremene, da se promeni sve, rekao bi, od poda do plafona, a da adaptacija potpuna. Očekujemo, ukoliko imamo dovoljno vremena, da i hodnik na spratu doma, jedan smo završili prošle godine, odradimo ove godine. Tako, neke zajedničke prostorije, moramo da saniramo krov, s obzirom da imamo problem sa krovom već drugu godinu. Nadam se da će to da bude uspešno, iako, kažem, ta sanacija je, eto, naravno, do sticanja uslova i rekonstrukcije apsolutno krova, koji je sada limen, a po projektu treba da bude, naravno, kao i većina krova u Pirotu, crep. Što se tiče krova, kada bi trebalo da krenu radovi, kakav je projekat? Ove godine ne, projekat je urađen, znači ostalo je da se mnogo toga onako skocka, da se sredstva obezbede, razgovarali smo sa oko naravno pomoći opštine, da vidimo šta bi mogli mi od svojih sredstava, ili naravno uvek ostaje ona mogućnost donacije neke vlade japanske ili neke druge, koja bi, nama bi to puno značilo, jer imamo par učionica koje prokišnjavaju i samo letovanje i krećenje tih učionica, jako je svake godine, onda već sa početkom kišne sezone, s obzirom da mi to ovde u Pirotu naravno imamo već od septembra ili oktobra, opet se ne vide radovi koji su izvedeni u toku leta. Nadamo se da ćemo uspjeti da saniramo, a ta sanacija će, nadam se, ne tako dugo čekati i pravu rekonstrukciju ili nov krov.